Sumnjam da će to oni mogu da postignu, jer oni napadaju tu u njegovu jaku stranu, a ne slabu stranu. On napadaju recimo što on nije umeo da gradi ni jedan kilometar puta za tokom dve godine vladovanja, da nije bilo progresa ni u zdravstvu, ni u privredi, niti u obrazovanju, ni u kulturi, niti u nijednom smeru. Na jedinom polju gde on čvrsto stoji, oni ga tu napadaju, tako da to neće biti plodonosno za njih.